Ćao ljudi, ja sam Jovana Kvržić i ovo je 10 stvari bez kojih ja ne mogu. Prva stvar bez koje ne mogu je moj kofer. Kako sam između 250 i 300 dana godišnje na putu, mislim da je to vrlo logično. Ovo inače je moje omiljeno koferče, imam isti ovakav veliki kofer, ali ovaj posebno volim zato što sa njim putujem na neke kraće destinacije i kada želim da budem praktičnija i fleksibilnija. Obožavam šareneno što može da se vidi, tako da zato sam izabrala u ovakvim bojama i ovakvom dizajnu. Druga stvar bez koje ne mogu je moja sveščica. Stalno nešto zapisujem, pravim beleške, pišem datume sledećih putovanja, budućih saradnji i uvek se trudim da budu u putničkom fazonu. Treća stvar bez koje ne mogu su šeširi. Šeširi su nekako postali moj zaštitni znak, nosim ih uvek i svuda, i zimi i leti. Nisam ljubitelj naočara za sunce, tako da me šeširi i štite. Sledeća stvar bez koje ne idem nigde je kupaći kostim. Obožavam da putujem na top te destinacije, uglavnom ih biram zimi, neke egzotičnije, destinacije koje su malo dalje, tako da mi je kupaći uvek potreban. Još nešto bez čega nikako ne mogu je gumica za kosu. Kao što možete vidjeti, imam jako dugačku kosu, a vodim vrlo aktivan život, tako da malo pa moram da je vežem. Sljedeća stvar bez koje ne mogu je čokolada ili bilo što slatko. Veliki sam zaljubljenik u slatkiše, u bilo kakve vrste dezerta. Obrok ne može da mi prođe bez nečega slatkog, tako da zato je tu ova čokoladica. Sljedeća stvar bez koje ne mogu je kartica. Na korištenje kartice sam se navikla dok sam živjela u Americi. Oni su apsolutno cashless društvo, sve se plaća karticama, tako da mi je tada i ušla navika korištenja kartica. Također, par puta sam bila opljačkana na mojim putovanjima, kako u inostranstvu, tako i u Srbiji. Tako da se uvek trudim da jednu karticu imam sa sobom, a da u hotelu ili kod kuće ostavim i jednu rezervnu za svaki slučaj. Sljedeća stvar bez koje verujem da niko ne može u današnjem vremenu je telefon. Veoma mi je bitno da imam dobar telefon, dobru kameru, naravno zbog prirode mog posla. Također volim da sam stalno u komunikaciji sa porodicom i sa prijateljima i to je još jedan od razloga zašto se od telefona ne odvajam nikada. Telefon koristim i kao navigaciju, pošto verovali ili ne, jako se loše snalazim u prostoru i apsolutno ne znam da dođem do svoje kuće iz centra bez navigacije. Također, ponela sam jedna od mojih omiljenih maskica. Tu je jedna avionska karta sa mojim imenom da uvek bude asocijacija na neko novo putovanje. Još nešto bez čega ne mogu i po čemu sam prepoznatljiva je karmin u jakim bojama. Obožavam roze, ljubičaste, crvene, sve moguće boje. Volim da eksperimentišem, da kombinujem razne boje. Često mi ljudi pitaju koji je to karmin, a ja kažem to su pomešane tri boje. Tako da, eto, to bi bilo to. I poslednja stvar bez koje nigde ne mogu da krenem je moj jednorog. Moj jednorog je zapravo jedno putno jastuče koje je vrlo korisna stvar. Osim što vam je putovanje udobnije, nikada vam nije hladno jer je jednorog jedna kapuljača koja se stavlja ovako. Pogotovo je koristan u avionima, gde je mnogo hladnije nego inače. I ja sam čak i sujeverna i poslednjih 5 godina ne izlazim iz kuće na put bez njega. Ovo je bilo 10 stvari bez kojih ja ne mogu. Zapratite moj profil i hajde da putujemo zajedno.